Rijeka Šibenik 4-2, treneru važno 3 boda. Kako ste vi doživjeli ovu utakmicu? A sigurno jedna jako bitna pobjeda za nas. Mislim da smo bili apsolutno bolji protivnik od Šibenika i da smo uz ta 4 postotna zgoditka imali još jako, jako puno prilika. Kad smo ubrzali pas i radili ono što smo dogovorili, sigurno to izgledalo odlično i što tiče te napadačke igre, sigurno da mogu biti zadovoljni. Treneru, šteta možda na kraju zbog 2 pogotka Šibenika u trenutku kada je praktički sve bilo riješeno, neke individualne pogreške doveli su do kontri gostiju koje su na kraju rezultirale pogotkom. Pa sigurno, morali smo izbjeći tih par situacija kod 4-0, puno mirniji, ne raditi tolike greške, neforsirane, iz eto 2 kontranapada, primili su ta 2 zgoditka, ali kažem, ukupno gledajući, mislim da smo odirali jako dobru utakmicu. Sljedeća utakmica, Hajduk u Splitu. Ma imamo da se imamo tih 6 dana da se pripremimo i dat ćemo sve naravno da ostvarimo pozitivni rezultat. Puno hvala i sretni. Hvala.